Ala što je dobra ova online škola, i ovi čipsi zako. Evo Marka, šta sad ti hoćeš, neću vanka, ostat ću igra igrice. Ko je sad, aš ti razredni šalje, da će od sljedećeg tjedna biti uživo škola. Ma neću ja nić, rađe ću ostat doma i reću da me nešto boli. Evo i ženske zovu da idem vanka. Ma neću, sad mi počinje serija, ostat ću u krevetu ležat kao i do sad i gledat seriju. Idem vidjet koga ima vanka. Eno, igraju se Marko i one ženske što su me zvali na mobitel. Mogao bi se i ja ići javit, samo 5 minuta. Vratit ću se ja brzo. Dobro, i nadam se ovakvim susretima opet. Drago mi je što je škola opet počela uživo i, i neću više nikad biti ovisan o mobitelima i laptopu. Vidimo li se opet sutra na igralištu? Može!